Ona prva etapa bila je od 2200 metara do 3400 na temperaturi koja je bila oko 35 stepeni. Nema nigde šume, nema nigde drveta, samo je pesak i sitno ili krupno kamenje. To je sav krajolik planine Ararat. Naravno, na kupi gore, pri samom vrhu, večiti sneg počinje od 4900 metara. Ali treba se izboriti sa tim, dakle, velika je razdaljina, a pritom su oscilacije temperature neverovatne. Samo trenutak dok mene... Postoje neke šume u podnožju? Nema šuma. Nema šuma na Ararat. Krećemo bukvalno od kamena i peska i tako smo se kretali do prvog kampa, to je bazni kamp na 3400 metara. Nigde zelenila nikakvog? Nigde. A završni uspomen nastupio u utorak 1. avgusta u 00:30 iza ponoći. Dakle, zašto noću? Zbog vremena koje je potrebno i zbog vremenskih prilika. Dakle, vreme koje je potrebno utrošiti da bi se došlo do vrha. U ta 3 km treba savladati ogromnih 1000 metara visinske razlike. Da li je moguće? Prvo se ide preko tog kamenitog terena, dakle nema uopšte ravnog dela. Kako se penjemo, tako je vazduh sve razređeniji. I zato treba krenuti što ranije, da bi se uštedelo vreme i da bi se izbegli rizici, zato što na visokim planinama, negde posle 12 sati oko podneva, česte su nagle promene vremena. U toj završnici krećemo se 20 koraka i onda stanemo i dišemo duboko, možda pola minuta, nekoliko puta udahnemo i izdahnemo da bi se povratili. I evo kako izgleda na samom vrhu. Tu je bilo minus 8 stepeni. Zna da bude i minus 20, međutim mi smo zaista sreću sa vremenom. I evo, ovo je grupna fotografija nas.